Vodeći računa o zdravlju i bezbednosti dece, ispraćena je i ovogodišnja Dečija nedelja u predškolskoj ustanovi Paša i Natašam, kao i u celoj Srbiji. Mališani su uz igru, druženje, zajedno sa osnovcima, vaspitačicama, uz različite programe obeležili nedelju, a u petak 9. oktobra uz radost i sreću mališana, dan je ispunjen i maskembalom u dvorištu ove ustanove. Do 11. oktobra traje Dečija nedelja pod sloganom Podeljena sreća dva puta je veća. Ove godine je nešto drugačije nego do sada. Radilo se na tome da budemo zaštitu dece i bezbednost, da stavimo na njih na prvi nivo. A sve ostale aktivnosti koje su predviđene, a razne teme su bile u okviru Dečije nedelje, popraćene su aktivnostima koje su vaspitači na temu sproveli. Ove godine bile su akcije drug drugu, saradnja sa osnovnom školom, likovne aktivnosti, muzičke. Juče smo imali dan za dečija prava, a danas nam je tradicionalni maskembal koji ove godine obeležavamo u krugu vrtića, u dvorištu. Deca su sa roditeljima napravili maske, vaspitači su sa njima prošetali, družili se. Ono što je lepo je da vas je poslužilo lepo vreme, pa su deca više vremena mogla da provode na otvorenom u dvorištu. A vi u rukama držite upravo jednu od maski, tako da ste i sami bili učesnik u ovom programu. Uvek, uvek učesnik i uvek deo programa maskembala i Dečije nedelje. Bilo bi lepo kada bi svaka nedelja bila Dečija nedelja i kada bi svaki dan bio posvećen deci, to bi bilo i lepo i korisno za sve nas. Svakako, vi ćete nastavljati da budete i naravno posvećeni deci kao i svaki dan i pre Dečije nedelje i nakon toga. Mi smo uvek posvećeni deci. Obučeni u vilenjake, princeze, veštice, noseći kostime okićene lišćem, pokazali su nam da treba da čuvamo prirodu za njih, ali saznali smo i šta drugarstvo znači. Drugarstvo je kad se deca zajedno druže, igraju i kad se vole. Drugarstvo znači kad se lijepo igramo i kad se ne svađamo i kad se lijepo volimo. Ovogodišnja Dečija nedelja obeležena je širom Srbije pod sloganom Podeljena sreća dva puta je veća. Da podsjetimo, organizacioni pokrovitelj je humanitarna organizacija Dečije srce uz podršku Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Ja sam ja, mama kaže slat. Oči su nam iste boje, a tatin je glavni štos, da ja imam njegov nos. O, lepoto babina, junačino dedina, moja pamet kaže teta, sve tako iz početka. Vidite iz ove priče, vi bi da na mene ličete.